Ej ti, Dobar dan. gde je ovde gazda? On je unutra. Sad ću... Cane! Cane! Ej, Cane, tražite baš ova gospoda ovdje te traži. Izvolite. Tražimo nekoga ko je skoro došao ovamo iz Beograda. Evo ga jedan. Ti, stani. Nemoj da te jurimo biciklima. Dolazi ovamo, šta čekaš? A mene tražite? Ne, pa vi ste rekli gazda, sad Cane je gazda, nisam ja gazda. Ajde, polazi, ideš sa nama. Ajde.